فارتقي في الخير وارقى أفقا، إنها العلياء تبغي مسلما. أنت عنوان لأمجاد الألى، فاهجور الأوحال واصعد في السماء، فاهجور الأوحال واصعد في السماء. فارتقي في الخير وارقى أفقا، بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على رسول الله. Evo nas već drugoj posjeti vakufu. Mi smo društvo brata Nermina Bešira. Nermin živi, kao što možete vidjeti, u kakvoj kući. A pored toga, on je primio u goste još jednog brata koji je potrebi. Nermina može ukratko progovoriti o svom stanju kako živi u kojoj. Pa, živim je odhundulila, ne treba se čovjek žaliti onaj, kad onaj pogledamo kako je stanje oko nas, opet mogu reći samo onaj, alhamdulila, hvala dragom Allahu, jel? Jest da ovaj, nema posla, razumiješ, čovjek nekog stanog, nema nekih stanih primanja, ali Allah daje na svaku, živi se i onaj. Ne znam onaj šta bi sad da neko kao čovjek, jel onaj... Od čega živiš? Pa, živiš... Imaš primanje? Pa nemam nikakvih stalnih primanja, o tom upravo i govorim. Znači, ne radim nigdje stalno, nemam nego... Neopadala da ne razumiješ nekog posla, tako razumiješ da radi se nešto i tako je. Da dnevci? Pa, uglavnom tako razumiješ. Dnevnica, mada nisu ni dnevnice stalne, pogotovo zima je malo najteža kad već poslove upadaju, kad onaj. Ali opet kažem, hvala dragom Allahu, Allah se brine o svojim robovima, tako da onaj. Koliko vas ima? Pa imam ja supruga i imam čerku, 10 godina sad. Imam sad trenutno tu jednog brata koji je ostao bez stana isto. Nije imao gdje. To je dao da sam imao tu jednu sobu viška. Nisam mogao gleda da brat ostane na ulici. Koliko je brata ovdje? Koliko? Ova kuća na stan, koliko je brata? Pa ne znam sad tačno koliko je. Uglavnom imam. U kuhinju imam jednu primaću sobu i ispavaću sobu sam imao, to sam dao sada vam gledati. Ani sljubim samo. Ništa da kažem, evo, ispred udruženja Izbor dobročinstva i u saradnji sa udruženjem sela iz Donjih Vakufa, mi smo udijeli jedan paket pomoć vrijednosti u satom konvertnih uzdara. Znamo, važno, dok ne bi da mi svako dobro i da nas žena pričala sastavi ovako. فانجور الأوحال واصعد في السماء.